Olal veraš meker, udaraš čežnju, a? Mala tamo vene, a ti kuliraš pored reke. Ali još tamo? Tamo je. I onaj, onaj mrsomut babun. Kako me on nervira, kako mi ide na živce. Što, šta ti radi? Ma nije mi ništa uradio, znaš. Nervira me, brate, nervira me, ono, faca njegove me nervira. I priča, brate. New York taj, jeboga New York. I dupe, ono, babunsko crveno njegove me nervira. Znaš, teo se ja njega bijem još u srednjoj školi. Ono. A što nisi? Je, bilo još on trenirao karate, ja sam trenirao basket i ono, folklor godinu dana, mislim, glupo je da se zalećim. Ima rezona. Pamet? I šta kažeš, nabacuje se, a? Nabacuje se. Nešto onako, nešto je priča pa je zagrga. Te seljačke fore. Samo mogu ti reći, mala ga kulira, ne jebe. Ma normalno, brate, nešto ona je pametna devojka. Mislim, otišli su zajedno, ali... Ne, ne. Gde su otišli zajedno? Pa nemam pojma. Otišli su zajedno? Mislim, otišli su. Ne vjerujem da ćete smuvat, tvrde je malo. Ložiš me. Kaži da me ložiš, ložiš me, a? Malo. A da, jebote, nemoj da me ložiš, jebote. Pa, je. Pa nemoj, jebote. Znaš koliko sam ja bio zaljubljen u njoj? Znaš koliko sam je volao, brate, svi su to znali, znaš, čak i usrana babunčina, evo. Ti, čoče, smuvamo se mi na ekskurziji. Ono, i taman, znaš, vratimo se u Beograd, i taman, jebi ga, onda počelo sranje i ona zapali. Ja posle saznam da se babu njoj nabacio baš kad je trebalo da krene. A za to ćemo se Kevin jebati kad tad. Znači, ja posle nje uopšte nisam mogao se zaljubim, ono, znaš, ne mogu. Pa i nisam se zaljubio od onda. Nikad. Svako ima svoju Mariju. Pa ti, Sanja? Ostavit ću ti auto kod Krljine kafića sutra da ti se nađe ako ti krene s mamom. Viš da će krene? Mora da krene. Mora bar jedan da preplivam.